Novogodišnja dečija predstava pod nazivom Deda Mraz u ekonomskoj krizi Narodnog pozorišta Pirot premijerno će biti izvedena u ponedeljak u 11 sati u sali Doma vojske. Reditelj predstave je glumac Zoran Živković koji je tekst Milice Živković uživeo i ovu šaljivu, ali i edukativnu priču postavio na pozorišne daske. Ekipa Pi kanala danas je prisustvovala probi. Ovo je jedna šaljiva priča o tome da li će deca dobiti paketiće ili neće zbog ekonomske krize, a onda dobro uvek pobeđuje na kraju i pričamo o tome da su malo dečije želje postale onako više zahtevnije nego što mogu da se ispune. I mislim da je, bez obzira što je zabavnog karaktera, vrlo edukativnog karaktera je ova novogodišnja predstava. Da li će Deda Mraz u ovoj predstavi doneti deci paketiće i koliko je velika kriza u kojoj se on nalazi, možete saznati već u ponedeljak. Predstava će se igrati i u utorak i u sredu u terminima od 11, 12 i 13 sati, kao i 29. i 30. decembra.